Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video i prije svega želim svima da čestitam Božić koji ga danas slave i naravno da uživate uz ove moje recepte. Ponovo slijede 5 lakih, brzih, jednostavnih i veoma ukusnih recepata, tako da ne gubimo vrijeme, krećemo sa prvim. U pitanju je piletina sa povrćem, ovoga puta ponovo je nešto drugačije, znači crni luk sam sitno iseckala, stavila da se malo prodinsta, zatim piletinu sam isekla na kockice, što da kažem onako sitnije. Negde oko 350-400 grama sam imala piletine, u pitanju je pileći file, to već znate da uglavnom koristim najviše od piletine. I onda sam imala jedno 3-4 čičoke, tako da sam to isto iseckala. Naravno kada mi se ovako malo meso da kažem prodinstalo, dodala sam prvo vode. Onda sam potom dodala tu iseckanu čičoku, zatim šampinjona sam imala nekih 100 grama, tako da sam i njih iseckala i bukvalno sam sve dodavala jedno za drugim, kao što uvek i radim, znači seckam, dinstam i dodajem jedno po jedno. Također vidjeli ste i neka čaša, pola čaša otprilike pirinča, to je po želji. Naravno sve to gledala sam da ima dovoljno vode i kada se onako, da kažem, neko vrijeme, neka 3-4 minuta dinstalo, puvalo, dodala sam ovu zlatnu mešavinu. Ta zlatna mešavina, znači unutra je šargarepa, grašak i kukuruz šećerac. I pošto je to veoma brzo gotovo, na kraju sam dodala i paradajz, ostavila neko vrijeme tako da se krčka. Dodala potom začine, slatku olivu papriku, mešavinu začina, cezačin i začin za bruskete koji već, da kažem, neko vrijeme koristim i super mi je. Gledala sam da to bude što čorbastije i ovako je izgledalo kada je gotovo, kažem, jako, jako ukusno i moj savjet jeste da probate. Idemo na drugi recept. Drugi recept je možda još lakši, odmah ide sve u rirnu. Znači imamo 3 crna luka koji sam gledala ovako da naseckam na listiće. I onda ovako još da ga razlistam. Tako da, evo vidite, ide polovina na dno prvo crnog tog luka. Zatim trebaju 3 šargarepe, odnosno ja sam koristila 3 šargarepe, 1,5 sam naseckala i jedan otprilike i po krompir koji sam također naseckala. I jedna tikvica gdje sam koristila za prvi red ovakvu tikvicu. Potom sam to začinila začinom C, uzela sam malko mirođe, tek da onako da ukus i paškanat, onako da kažem manje, ništa puno jer je on jačeg ukusa, znači nisam željela da preovlada niti jedan ukus, nego tek onako da bude od svega pomalo. I potom slijedi ponovo crni luk na isti način iseckan, ide između pirinač, to sam i zaboravila, neke pola čaše, tu je možda mogu i kuskus, ali eto, sada sam, da kažem, malo pravila sa pirinčem jela. I potom da, evo prvo sam stavila tomatino paradajz. I na kraju sam, nisam u stvari na kraju, nego preko ovoga sam naređila tikvicu. Ovo do duše uopšte ne mora da ide ovakav redosled. Ja sada to bukvalno slažem kako mi šta dođe pod ruku. Bitno je to da bude kao izmešano povrće i sve u svemu da negde ne zaboravite sve to da začinite. Ja sam dodala pored standardnih začina još i bijeli luk u granulama kao i origano i prokuvanom vodom sam sve to ovako zalila. I da, uključila sam rernu na 200 da se zagreje pre nego što ovo stavim i setila sam se da sam zaboravila lovorov list, on je trebao u principu da ide u sredinu. Ovako sam folijom zatvorila i to ide da se peče i pred sam kraj uvek volim da otvorim foliju, nekih 15 minuta da se zapeče, to izgleda ovako kada je gotovo servirano, zaista opet kažem veoma, veoma ukusno, mi bar volimo takva jela, tako da eto, mislim da je ovo savršen način da pravite ovako povrće, pogotovo ako imate decu i ukoliko niste ljubitelj povrća, mislim da ćete ga itekako zavoliti. Ovo je zatim sljedeći ručak. Crni luk sam ponovo stavila da se prodinsta, zatim sam uzela 2 paprike, jednu zelenu, jednu crvenu i gledala sam da što sitnije naseckam na što ovako da kažem manje zalogajčiće kako bi se sve to što pre izdinstalo.
Zatim sam klasika jednu šargarepu isekla ovako na kolutiće. Sve to ostavila kratko, kažem, dok seckam, to se sve dinsta. I imala sam ovako tri manja paradajza koje sam takođe gledala baš onako sitno da iseckam. I to sada sve ubacujem unutra. Paradajz taman treba da pusti vodu. Mislim da ću sad negde i dodati, nisam još dodala vode. Sada sam začinila prvo začinom C, sa tim slatkom maljavom paprikom, belim lukom u granulama, za bruskete začinom i kurkumom. U to sam dodala upravo i pirinač i da sada sam dolila malo vode, pošto kažem paradajz takođe je pustio ili će tek da pusti vodu, tako da nisam ovog puta preterivala. I onda sam krompir nasekla ovako na listiće. Sada znači stavljam začine, sve ove koje sam do sada koristila i ulja. I sve sam to ovako samo rukama izmešala, znači krompir ne ide da se kuva s ovim povrćem. I potom sam u vatrostalnu činiju ređela ovako red krompira i da ovoga puta gledala sam da krompir bude što tanji i sečan kako bi se onako lepo zapekao i onako dao lep ukus. Onda sam stavila ovo povrće što mi se do sad kao kuvalo, dinstalo više, potom lovorov list, ovoga puta nisam zaboravila, i od ozgo na vrh krompir, vidite kako je tanko i sečen. Dolila sam u sve to vode, onako gledala sam da lepo ima, pogotovo zbog pirinča, jer se ona nije skuvo, poklopila i to ide u rjenu. A potom u ovoj istoj šerpi u kojoj sam pravila, kao i ovoj čini gde sam krompir malo premešala, sam svinjske šnicle još onako izmešala, dodala malo začine i namjerno iskoristila ovu šerpu jer je tu ostalo onako zapečenog pirinča i ovog povrća, nisam htjela da dodajem vodu, tako da sam baš namjerno iskoristila, da kažem, eto taj saft kako bi mi i šnicle dobile taj neki ukus i sada ćete vidjeti kad su one gotove, kada prelijem, izaći će i pirinač, evo kao što vidite iz ove šerpe, tako da mi je to super bilo, baš onako imalo i ukus pirinča i to sam naravno poslužila uz ovu, nazovi musaku ili kako god, i da napravila sam zelenu salatu, samo sam ovako malo za dekoraciju stavila u tanjer, inače bilo je onako dosta, da kažem, zelene salate. Ovaj sljedeći ručak, ćureći file, kupila sam ga već, da kažem, isečenog, odnosno bile su šnicle, međutim meni su onako bile malo deblje za moj ukus, tako da sam ih izlupala i isekla na manje šnicle. Uvek ovako stavim ovu, da kažem, živu foliju i onda ih istučem ovim čekićem. I kada se ulje na tiganju zagrelo, vidite kako su mi sad tanke, stavila sam njih i onda sam začinila začinom za meso. Himalajskom soli sa ljutom papričicom i belim lukom u granulama. Tu sam se, pravo da vam kažem, razmišljala što još da dodam od začina, ali na kraju, eto, predomislila sam se i htjela sam da dodam još i origano, svašta nešto, lajdi kao nisam htjela da preterujem. I zatim sam imala jedno, da kažem, 200 grama šampinjona. I onda sam u isti tiganj gdje su se pekle ove šnicle stavila ove šampinjone, malo pobiberila i eto, to je bilo to, posolila i kada su se izinstale stavila sam ih ovako preko šnicli, a onda sam sve ovako lepo to u tanjiru izmešala, obožavam ovu varijantu meso mešano sa šampinjonima. Tako da zaista kažem super. E, onda sam se bacila na pravljenje ostalog jela. Ovdje imamo, stavila sam da malo ulja, zatim brašno. Ovo je vrsta neka bešamel sosa, doduše nije baš bešamel sos, sad ćete vidjeti, ovo je bijeli luk. I dodavala sam vodu, odnosno tačnije pravila sam bijeli sos za ove šnicle još. Znači to u suštini šta ide, ulje, brašno, voda, nema neke baš mere. U drugu činiju sam opet stavila onu zlatnu mešavinu,
a ovdje da bi dobila onako lep sos sam dodavala vode koliko sam želela, jel, da bude retko, odnosno gusto. Malo sam ga napravila gušćim, možda je moglo da bude malo i ređe, ali nema veze. I malko pešuna sam iseckala i na kraju dodala u ovaj sos. Povrće bude, da, s obzirom da je zamrzivače, jako brzo gotovo skuvano i ovako je kada je posluženo, znači beli sos je išao tek onako malo preko šnicli. I jeste, lepo je, jako brzo je gotovo i odlično ukoliko vam dolaze gosti, hoćete malo da bude onako lepši ručak ili ti večera, eto preporuke šta da napravite. I posljednji ručak, ovdje je došao Fićin drug, s obzirom da je bio posljednji dan prvog polugodišta pred raspust i htjela sam da ih obradujem, ovo je njihovo omiljeno jelo, špageti sa piletinom i karijem, znači ovo do sada također nisam vam snimala. A to pravim na sljedeći način, uzela sam pileći file i sekla sam na što sitnije kockice, znači ovog puta zaista minijaturne. I na malo ulja, sam maslinovog, da, ovog puta sam stavila maslinovo ulje i onda sam dodala meso, zatim sam iseckala sitno bijeli luk i jednu glavicu. I to je trebalo sve ovako lepo, da kažem, da se prodinsta ispeče do kraja. Dodala sam himalajsku so, origano, začin za bruskete. I to isto je također, kažem, jako brzo gotovo jer je baš onako sitno iseckano. I onda sam uzela sušeni paradajz, ali tek onako da se malo osjeti jedan. I kapar. I to sam onako sve sitno iseckala. I sad ne znam uopšte da li sam u nekom trenutku sipala kari. Mislim da jesam, ali da mi je sada promaklo da to vidim. Uglavnom na kraju, odnosno na kraju, eto, posljednje sam dodala, da kažem, ovaj sušeni paradajz i kapar, tu uvijek dodajem nekako na kraju. Evo da, sad sam dodala kari. To sam sve gledala da izmešam i kada je to u principu bilo gotovo, dodala sam neutralnu tavlaku. Na kraju sam skuvala, da kažem, ovu testeninu. I potom sam dodala u ovaj sos i sve to onako izmešala i dodala još malo pavlake da bukvalno bude onako sočno, ali ništa preterano. I zaista ovo je moja preporuka, umešala sam na kraju sir rendan i kao i parmezan, ali bukvalno minijaturno. I ovo je svaka moja preporuka da ovako nešto napravite, prelepo je, preukusno je, začina taman onoliko koliko i treba, ne bih ništa niti dodala, niti oduzela, savršeno je. I također ukoliko vam dolaze neka deca, eto preporuke kako malo na drugačiji način da napravite makarone. Nadam se da ste uživali u ovom videu i još jednom vam svima želim srećan Božić. Ljubim vas!